Svakako ono što sam dobila ovim programom je ta nekakva satisfakcija da jednostavno, znate kada ceo život pričate da vi možete, a onda se desi situacija da neki, svaki drugi Rom tačnije, koji pokuša da se zaposli, njega odbiju zbog toga što je Rom. Ovo je bila savršena prilika da se u stvari i mi kao polaznici ohrabrimo i da nam oni dokažu da mogu, ali s druge strane da je i država uz nas i da je država spremna da sprovodi tu strategiju koja je trebala mnogo davno da počne da se sprovodi. A s druge strane, dobila sam i to da sam učila od najboljih romskih lidera naše zemlje, koji su upoznati mnogo više sa romskom zajednicom nego ja, zato što se od mesta do mesta razlikuju Romi. I eto, prosto nešto što bi možda poručila mladima jeste da upoznaju svoju zajednicu i da se ne stide da kažu ko su. Apropo i toga, sada će popis stanovništva. Mislim da bi trebalo da se što više Roma izjasne ko su, jer prosto od toga zavise i mnogi benefiti koje će oni dobiti.